Čestitke devojka Modosa ekipi na srebrnoj medalji, osvojenom drugom mestu. Zadovoljan sam pre svega jer ovo prvenstvo nam je poslužilo kao priprema za evropsko prvenstvo, ono što je ispred nas, i to je neki naš cilj da tamo odemo najspremnije. Tako da s te strane sam zadovoljan, rezultat je takav kakav je. Sve u svemu, odradili smo ono što smo planirali i nastavljamo pripreme za evropsko dalje.